Vreme je za još jednu retrospektivu antidepresiva i da vidimo šta je to obeležilo 7 dana iza nas. Dok se svi borimo sa niskim temperaturama i sa zimom, neki voditelji, pošto poto reklamirajući sponzore, pokušavaju da nam prodaju svašta nešto. Proizvod koji nećemo imenovati pokušala da uvali i Dušica Spasić, voditeljka jutarnjeg programa RTS-a. Citiram. Korišćenjem preparata svake večeri pred spavanje intenzivno ćete poboljšati svoj orgazam. Svoj orgazam. Bitno je se ona smeje od ranog jutra, bar znamo da je prošle noći doživela nekoliko organizama. Sledeće jutro ista televizija, samoproklamovani Žika Seljak upada u neku priču sa gostima ničim izazvan, pokušavajući da ga nabedi da ovaj laže. Žikin pokušaj, citiram. Aha, pa dobro, to je ko ja sad da kažem da eto mi nikad nismo mokrili u javnom bazenu. Nakon što je provalio da ga svi gledaju kao bolesnika, Žikin pokušaj da se opere zvučao je... Da, naravno, da, to je šala, da, nismo, da... I niko ti nije poverovao. Ali od sada ako vidite Žiku u bazenu do vas, bežite ili... Pa šta znam, uzvratite mu istom merom. I kako čoveka da momentalno ne zaboli glava. Ali tu je da pritekne u pomoć voditeljka radiotelevizije Vojvodina Danica Vučenić reklamirajući neke pilule. Citiram. Sve tablete i glava kao rukom odnešena. Ostaćemo još malo sa ozbiljnim informacijama i jutarnjim programom Happy televizije sa sve smajlijem. Da, dobro ste čuli, to postoji i ima nacionalnu pokrivenost. Nakon sudara tramvaja u bulevaru Kralja Aleksandra, voditeljka televizije Happy pozvala je GSP i čoveku postavila pitanje. Citiram. Recite nam, molim vas za kraj, koliko će još saobraćaj biti poremećen? Ipak aplauz treba uputiti čoveku koji je na to odgovorio, citiram. Ne znam, a vi? Prebacujemo se malo na estradu i to pomoću dobro poznatog Srđana, voditelja jutarnjeg programa Pink televizije. Citiram. Večeras kod Jelene Bačić-Alimpić gost će biti Maja Nikolić, pevačica kratke kose, ali i veliki grudi. Kad smo već kod velikih grudi, takođe pevačica Biljana Sečivanović se pohvalila sa, citiram. Bez obzira na to što sam ugradila silikone u grudi i zadnjicu, zatezala lice i operisala nos, ja na svom telu ništa ne bi menjala. Pa dobro, ostalo je još veštački taban da staviš i eto, to je to. Da nam pevačice nisu baš nešto okej ovih dana, pokazala je i Alka Vujica u Parovima, koji se i dalje emituje iako ih niko ne gleda. Citiramo Alku Kariku Vujicu. Smatram da ste svi vi shvatili do sada nisam glupa, da imam mozak, inteligenciju i ostalom. Poslovica lepo kaže, ko nije živ, taj je umro. Ajde se mi malo iskuliramo i pređemo na vesti pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Nakon godina i godina održavanje trudnoće od 9 meseci, Severina se konačno porodila. Na licu mesta nalazi se reporter retrospektive Olivija Rogić. Olivija, kaži mi kakva je situacija i da li se nešto čudno dešava u porodilištu? Enece, svašta je čudno ovde i zato smo svi u stanju pripravnosti. Oko mene se nalazi neviđen broj male dece, svi plaću, a kako se nagađa, to je od sreće što su se rodili istog dana kada i sve to Severinino čedo. Svi kliču i jedva čekaju da Severina počne da ga doji, ali oni nisu jedini i mnogo muškaraca je tu sa istim iščekivanjem, uzvikuju svi. Studijom. Olivija, reci mi, da li su istinite glasine da će se Severinin sin družiti sa Bosiljčićevom ćerkom? Enes, za sada se još uvek samo spekuliše, ali kako retrospektiva nezvanično saznaje, Šotra uveliko završava novi film čije će uloge biti poverene upravo njima, a pre toga neće biti dozvoljeno snimanje i slikanje deteta, jer je Severina izjavila da će iz porodilišta ipak izaći sa bebom. Ma koga ovo bre zanima? Sećate se perioda kad su sve poznate ličnosti izjavljivale kako čitaju Dostojevskog i Tolstoja, pa je nekako na kraju to ispalo da čitaju Tolstojevskog. Nakon toga su se sve busale u grudi kako im je omiljeni roman Alhemičar. Čini mi se da je došla nova era. Po svemu sudeći Ojdanić era, a otvorila je Danijela Vranić. Na pitanje jedne bosanske novinarke koja joj je omiljena knjiga, naglašavam knjiga, odgovorila je, citiram, Moja omiljena knjiga je roman pesme. Roman pesme.
Šta ti je bre Vranićka, opusti se. Ovo se samo Vuk Karadžić malo iznervirao kad te čuje i pokušao da te ubije, ali nije ništa strašno. Nego da se sklonimo i mi na vreme. Pozdravljamo vas i čekamo na Facebook stranici TDI Radija, a odmah ispod profil slike imate oznaku za retrospektivu gde vas čekaju On Marcello i ANS. Aj pa, ćao.